E sad ovu priču moram da vam kažem, to juče na Sugar Beachu, tri te devojke, mlade, ko sardina, jedna pored druge, slikaju se, pričaju, maltene, ljube, vataju i 10 metara dalje od njih dva bama naručili picu, piju pivo i pola sata pokušavaju nešto da se dodvore do ovih, pa im nude picu, pa ne znam šta. I i ništa, ne jebu nikoga, ništa, to nije. I seti se taj bam, jesu pili onako, ali su bili normalni. Parče pice bace ispred njih. I sad ovo je dalje ono nešto se ljube, valjda čekaju taj kondominijum, a nemaju pojma šta se događa, a ono 150 galebova ko životinje neke, na njih. I one sad ono gledaju, znaš, malo jedna skočila i ovi bamovi počeli da se smeju i ja počeo da se smejem. Nisu znale šta. I onda ustane ovaj i otera te galebove i kaže izvini, bla, bla. Ja sam mislio da će policiju, zato nisam snimao ništa. Kako se dosetio da im dođe ti, oni kažu bamovi, to su najbolji ljudi ovde u Torontu, bre, znaju šta je život, šta nas čeka, tako da ja učim od njih. Evo, ovo je za radu.